bila šraf u tolikoj mašineriji kao što je prosto bavljenje mojim poslom, tu mora da ste onako podmazani. Čime bih ja to trebala i mogla i želela se bavim, ja sam rekla pa taj posao došao do mene. Iako svi ne igramo kao jedan, to tako onda je. Nije dobro. Meni toliko uspomena napravio i ostavio da svaki put, eto, osmeh mi se izmami sam na licu. To je vaš život i to je nešto što je vaše i što, kao što sam rekla, niko ne može da uzme. I nekako kad smo možda i najbolji bili, mi smo stali. Čak i oni kad se nerviraju, meni su oni bili presimpatični, ja sam se smejala. Pa definitivno da su se promijenili, prvenstveno što se mnogo bolje poznajemo. Ali dokle god se svađamo oko gluposti, na pravom smo putu. Pa ja mislim da je ujedin ljubomor. Jel da? Kažem izvini i da se povuče. Mislim da sam ja malo tu tolerantnija. A onda kad sam otišla tamo, ja nisam morala ništa. Skoro mi se desilo kad sam bila u pekari da kupim hleb. Gospodja kaže, koliko veš imaš? Petoro, šestore. Kažem, gospodju, koliko vam treba? Završit ćemo, ništa se ne brinite. Ja se volim da se šalim, nismo da odemo negde ni da neko dođe kod nas.